Poštovani gledaoci Koperniku s televizije, dobar dan iz Jagodine. Statistika kaže da trećina žena u svetu doživi neku vrstu nasilja, bilo fizičkog ili seksualnog. To je i tema ove naše današnje emisije i to je povod zašto se mi nalazimo u Centru za socijalni rad u Jagodini, gde čitav tim radi protiv nasilja nad ženama, pa i muškarcima. Biserka Jakovljević, direktorka Centra za socijalni rad, je sa nama. Prvo, hvala vam što ste nas danas ugostili. I evo, teme nasilje nad ženama. Ima li ga u Jagodini i kako vi to rešavate? Dobar dan, hvala što ste došli. Nasilja nad ženama ima svuda. Mi se, eto, uklapamo u neki statistički prosek na nivou ovog dela Evrope. Imali smo, recimo, od početka zakona njegove primene, od juna meseca, 400 mera izrečenih protiv nasilnika i to smatramo jednim uspehom iz razloga što su te mere uglavnom zabrana komunikacije ili zabrana prilaska i većina mera je bila uspešna, nasilje je prestalo, nije se ponovilo, tamo gde se nasilje ponovilo, gde nije prestalo, nakon izricanja mere dalje je ta mera produbljena i izrečena je mera zadržavanja, ali to je u nekim malih broj slučajeva. Rekao da čitav tim radi kada je u pitanju ovaj problem globalnog tipa. Ko je sve tu uključen i kako kreće to kada osoba doživi nasilje u porodici ili inače? Pa obično se to dešava van našeg radnog vremena, u nekim večernjim satima ili vikendom ili praznikom, tako da mi imamo uvek organizovanu pri Centru za socijalni rad dežurstva, gde dežurni radnici po pozivu intervenišu i odlaze na teren. Takođe, nakon uzete prijave, nakon obavljenog razgovora, preliminarne procene, onda uzima poseban tim u Centru za socijalni rad taj predmet i taj tim čini socijalni radnik, andragog i pravnik i po potrebi se uključuje psiholog ili neki drugi saradnik. Šta je njihov zadatak? Njihov je zadatak pre svega da procene stepen nasilja, stepen rizika kome je žrtva izložena. Da li je to nasilje niskog rizika, visokog rizika, da li postoji mogućnost da se ono pojača i da se ponovi i preduzimaju sve mere u skladu sa svojom procenom. Šta je njihov zadatak? Njihov zadatak je da spreče dalje nasilje. Govori se mnogo o sigurnim kućama u Srbiji. Pre 10 godina ovde se došlo na ideju i ona je sprovedena i u delo. Napravljena je sigurna kuća koja je otvorena za sve žene koje su žrtve nasilja i za njihovu decu, pošto to obično nekako ide u kompletu, ili tako? Radi li naša sigurna kuća i ima li trenutno korisnike? Da, naravno, ona već 10 godina radi. To je sigurna kuća za žrtve nasilja u porodici. Korisnici su bili i žene, i deca, i muškarci. Naravno, u najvećem procentu su to žene. Od juna meseca prošle godine do danas je bilo 3 smeštaja i u principu to je jedan, onako procentilno kada se gleda u zadnjih 10 godina, to je negde ispod nekog granice nivoa broja žrtava koji su smešteni u sigurnu kuću, jer zaista mi pokušavamo sve drugo da uradimo, da primenimo neke druge mere, neke druge metode i to je negde krajni oblik, mislim nešto slično kao u medicini, to je neki tercijalni oblik zaštite kada se iscrpi sve mogućnosti, kada ni na koji drugi način žrtva ne može da bude bezbedna u svom okruženju, da li u svojoj primarnoj porodici, u kući, na poslu, onda se donese odluka da se žena smesti u sigurnu kuću i kažem, eto, bilo je 3 osobe od juna meseca, znači otprilike za godinu dana imali smo 3 smeštaja. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, toliko za ovo uključenje na temu nasilje nad ženama. Iz Jagodine za Kopernikus televiziju, Tanja Mitrović.